Gde je bre ovaj zvezda, gde je ušao? Za recimo to da je gomila bolesti. A gde si ušao ti? Potrebom, odnosno razvitkom industrije. A? Industrijska hrana, industrijske cigarete. Se prouzrokovao restorana, Mislim, ne znamo šta radi. nečiju. Od male i od neću, pozdrav i od male i od velike. Pozdrav. Šta je moja definicija raka? A kako prase, bre? Pokušavamo da fosukiramo svetla. Sve više otrova u sebi. Brate, Ponero da bih se posle onako. Vedro je, sve super, ali imamo izmagnicu iznad vode. koncentrisan otrov, ono što ne valja organizmu, kuda. Ide stalno na provere. Telo će sve samo da uradi, ali šta, ne bi se skupljao taj otrov da ga ti ne unosi. Alo? Znači moraš da promeniš ga. Bez toga ne postoji. Pa ušao nema niko. Ili da se okrinaš na neku dobru genetiku. Moj prijatelj Da preživiš dovoljno kao ja. Da vidim ponovo, ja ušao na knjivinu. kamenici. To se vidi nešto ovde. Samo gasi to svetlo. Ščanca, most 3, vidimo lampu, naći ćemo na Google razdaljinu, ajde dobro. Da, dobro. Na 55 cm od vode je lampa. Ljudi, ne morate, znači imamo iznad vode maglu, ulazi nam u perspektivu, slobodno podignite na metar i po... Slobodno podignite. Tau, brate, znaš koja razlika, brate, tu je držite, brate. Zato što je zemlja... Tu je drži. Ovo vari sad, znači vidimo to mnogo dobro. Ajde polako, idi u jednu stranu lampom da ti kažem gde je najbolji fokus. Idi ravno, levo, desno, ravno. Na drugu stranu, ne valja. Na drugu, da. Ne valja. Ajde na drugu stranu. Vrati gde si bio malo pre. Ali imamo velika isparenja, ljudi, znači za celu vodu imamo isparenja.